Miša Pavlović. Njegovom kraju ga kao bije gas da je veliki švale. Ja volim boju slonovače. Slon je keva. To je Anđela. Dobrodošla, Anđela, izvoli. Ovo je moja posluga. Nešto kao Batmanov Alfred. Fetemeno. Evo kako stvari stoje, moj deda. Preko sutra ti dolazi Žika i mali Milan. Nisu bili sa tobom 2 godine. Atma namaste. Namastila si ti meni kolac. Tako ja to pravim. Inače tu sam prodavao lozove sa čikamigetom. Lozove, to šta je to? Koje si ti govedo, sine moj? Ti gajsni u treću, pa odmah u drugu. Razumeš? Karta na pregled. Jel imate kartu? Mišo. Ja sam u njegovim godinama 2 puta trčao oko Ade. Ti nisi bio nadio kad su ukinuli nudistu, znaš. Da, nema više ljudi golaći. Inače napravio je dete ćerke nekog ruskog mafijaša. To je Maša. A njen ćale, to je taj neki Saša Mali nož. No mi также можем говорить по-сербски. Sve ste to tačno rekli, nisam... Možemo da pričamo srpski. Vjerujte na mene, njet Miša Pavljović, nije ja. I ti, nije ni on, na. Ja mislim da je genetikom naš subjekat najviše povukao na svoje pradede. Da se malo dobro najebete. Život je u pitanju. Ma čiji život? Miše Pavlovića. Ajde, on je baraba isto koji ti. Ajde, Ljubija. A zašto ti ideja, Ljubija? Kako moja Šika kaže, ebi ga! Kao nekad.